i drugari. Dizizel. Bill i Ben su lokomotive blizanci. Svaki ima 4 točka, mali dimnjak i kabinicu. Njihovi su vagoni puni kaolina. On se koristi za grnčariju, papir, boju i mnoge druge stvari. Blizanci su sada vukli vagone za lokomotive sa glavne linije i za brodove iz luke. Jednog jutra su sredili vagone pa su otišli po još. Kad su se vratili, videli su da ih nema. Blizanci su bili iznenađeni. Njihovi su vozači ispitivali fleku od ulja. To je dizel, rekli su. Šta? Upitao je Bill. Mislim da je rekao dizizel, odgovorio je Ben. U garaži imamo nešto o tome. Kašalj i kijevica prenose dizizel. Ti si juče kašljao. Ti si kriv što se pojavio dizizel. Nisam, jesi! Prestanite da se prepirete, smejali su se vozači. Idemo da spasemo vagone. Bill i Ben su bili užasnuti. Ali dizizel će i nas da začara kao one vagone. Neće, odgovorio je vozač. Začarat ćemo mi njega. Slušajte, on ne zna da ste vi blizanci. Zato ćemo da vam skinemo imena i brojeve i uradit ćemo sledeće. Blizanci su pućkajući pošli da traže dizela. Jedva su čekali da se našale sa njim. Upuzali su u dvorište i tamo pronašli dizela sa njihovim vagonima. Ben se sakrio iza, a Bill je